Dobrodošli, dragi gledalci. Ponekad kad se umorite od politike, od dnevnih obaveza, od računa i svega ostalog, vi se setite Mozaik. Tu uvek možete da se opustite, malo da uživate, da proverite svoje znanje ili da organizujete i vi u kući svoj kviz naspram našeg, pa da vidite ko je bolji. To naši takmičari rade uživo u emisiji. Svakog dana, svakog radnog dana sa nama su po dva takmičara koja proveravaju svoje znanje, testiraju svoje znanje, a Boga mi nauče i nešto novo. Danas je sa nama Vladimir Mladenov, peti put u ovom ciklusu. Dobrodošli, Vladimire. Dolazite nam sa Novog Beograda, je li tako? Inače, iz Sremske Mitrovice, dugo već živite u Beogradu. Čime se bavite, da se podsjetimo? Ja sam konsultant za digitalnu transformaciju. U principu, radim sa firmama. Radim sa firmama da bi se digitalizovao, da bi unapredili svoje poslovanje na internetu i slično. Sa svim firmama ili imate ograničenje na određene sektore? Uglavnom su male i srednje preduzeće i uglavnom je vezano za elektronsku trgovinu, za marketing i slično. Dobro, dobro. Želim vam mnogo uspeha danas. Vaš protivnik danas je Milan Popović. Dobar dan. Pavlović. Milan Pavlović, hvala vam. Molim. Takođe dolazi sa Novog Beograda, osto živim Na Novom Beogradu, da. Šta bi bila preokupacija u životu pored kvizova? Pa u zadnje vreme su kvizovi od kad sam penzioner, inače pre toga sam radio u ugostiteljstvu. To je lep poziv, super sa ljudima raditi. Pa da, upoznajete dosta ljudi. Tačno, tako. Inače sam završio turizmologiju, tako da sam dugo u turizmu. U Beogradu, u Srbiji? Niste negde putovali na more, kao student ili nešto? Ne. Sve je u Beogradu. Sve je u Beogradu, dobro. Pa evo i Mozaik. Ma da, tačno. Sve najbolje vam želim. Hvala. Upoznali smo i Vladimira, upoznali smo i Milana i da pustimo sada njih malo da se oni takmiče. Krećemo od prve igre, daj mi slovo. Da se podsjetimo pravila, svaki takmičar bira po 6 slova, imamo ukupno 12, potom od tih slova sastavljate što duže reči. Izvolite, Vladimire. O. O. Milane. P. P. M. M. R. R. N. N ili M? N. N. Dobro. Dalje. S. S. H. H. T. T. O. O. B. B. I. I. I na kraju, 12. T. 12. Slovo je T. Vreme. Vladimire, imate reč od 7 slova. Milane, koliko slova ima vaša reč? 8. 8. Izvolite, Milane. Prostorni. Prostorni. A vaša reč je? Hormoni. Hormoni. Dakle, prva reč je prostorni. Da vidimo da li imamo, nemamo dva R. Dva R, tako je. Pa vidio sam posle. Nema dva R. Hormoni je taj reč koja je u redu. Imamo sva slova od ponuđenih ste je sastavili, tako da je u redu. 9 poena za vas. Milan, nema još jedne prilike za vas da osvojite poene. Dakle, još jedan krug, izvolite. P. P. Vladimire. M. M. R. R. M. M. B. B. N. N. A. A. O. O. Tako je malo. T. T. O. Suglasnika i samoglasnika. O. S. S. I. I na kraju. Vreme.
Milane? 7. I madre, te reč od 7 slova. Isto 7. Piroman. Piroman. Da. Palikuć, piroman. A vaša reč je? Mormoni. Mormoni, moglo i mramorni. 8. No, imaju reči, imaju dve reči od 9 slova. Astronomi i mostobran. Mormoni su bili već jednom, je li tako? Isto ste ih u nekoj od prethodnih. Da. No dobro, Vladimire, lepe poene ste osvojili, 18 poena za vas. Milane, Milan ima 9 poena. I da vidimo tabelu, 18 prema 9. Nastavljamo dalje. Vladimirov prvi niz glasi 7, 15, 31, 63, 127, 255, 511. Osamsto dvadeset tri. Ne, Milane? 1023. 1023. Da. Kiks. Da, samo se prvi broj uvećava za 8, a svaki sledeći se uvećava za svoju dvostruku vrednost. Drugi zadatak takođe ide Vladimiru. 1, 1, 2, 6, 24, 120, 720. Dobro je. Jedva. Da, poslednje sekunde, tačno. Da. Krećemo od broja 1 kojim množimo prvi broj, zatim 2, 3, 4 i tako dalje. Poslednji broj množimo brojem 7 i dobijemo 5040. Dobro je. 3-3 za sada. Igru će nastaviti Milan. I za Milan imamo takođe dva zadatka. Ovo je prvi. 8, odnosno ovo je prvi niz i bili prvi zadatak, 8, 20, 41, 54, 85, 99, 144. Ono što tražimo je broj koji ćemo upisati na ovo prazno polje. Sto devedeset jedan, ne. 155. 155. Odlično. Odlično. Kako ste došli do ovog broja? Bilo je 12, 13, 14, 15. Dakle, prvi broj se uvećava za 12, a onda se taj broj permutuje pa se dobije 21, je li tako? Pa svaki drugi sam sabirao, 13, 14, 15. Odlično, da, može i tako. Sistem bio, da. Odlično, koristili se drugi sistem, da. Mi smo koristili ovaj. Dakle, pa smo nastavili taj postupak sa 13, pa 31, 14, 41. No, vi ste nešto drugo upotrebili, došli do istog da. Broja i to je tačan rezultat. Igru nastavlja Milan. Za Milana još jedan zadatak smo spremili. 21, 33, 66, 132, 363, 726, 1353. Ja, to sam i ja stigla da izgovorim, Milane. Ništa. Vladimire. Pa, fajn, bude 2456. 2456. Nije, niste ni vi stigli da izračunate. 4884. Svaki broj se sabira brojem koji je njegova recipročna vrednost da bi se dobio sledeći broj. Te tako, evo, vidimo kada se sve to ispiše u rešenju, kako to izgleda. I na koji način se dolazi do krajnjeg broja 4884. Vladimir je u ovoj igri osvojio 6 poena. 3 poena je osvojio
Milan, a da vidimo tabelu. Posle druge igre Milan ima 12 poena, Vladimir 24. Nastavljamo igru, idemo ka štafeti. Krećemo od reči metež. Dakle, slovo Ž je za vas početno slovo. Žaba. Reči žaba, a vama? Abakus. S, nastavljamo. Stena. A. Agitacija. A. Am. M. Za Milana. Marva. A. As. S. Avijacija. A ne, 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 S. S. Imali Sten, smo S. Sir. Ali da, isteklo je i vreme i već smo čuli drugu reč. Te tako, Vladimire, vi dobijate poene. Da vidimo koliko ste imali reči pre toga, toliko ide vama i poena. A to ćemo sve videti na tabeli. Tri reči, tri poena u štafeti. I kada dodamo prethodno osvojene poene, vi ukupno imate 27 poena. Milan ostaje na prethodno osvojenih 12 poena. Na redu je četvrta igra. Ona nosi naziv Kako se zovem. Dajemo vam nekoliko reči, nekoliko pojmova, a vi treba da pretpostavite o čemu je reč. Krećemo od vas, Vladimire. Rat polova. A. Slovo A. Nemamo A. I. Imamo. Tri, četiri slova I. Možete nastaviti dalje. S. S. Ne, Vladimire. K. K. Ima. U poslednjoj reči prvo slovo. T. T. Ne, Milane. R. R, nemamo ni R. Vladimire. M. M. Ne, Milane. L. L ima. Dalje. Pogađajte slova ili dajte rešenje. P. P. Ne. M. M. Ne. Milane. G. G ima. Šta rešenje da nam kažete ili dalje slovo? Billie Jean King. Da. Billie Jean King. Nastavit će igru Vladimir, vaša je igra. Atrakcija Mostar. O. Slovo O. A. A. Izvolite. E. E. Jedno, dalje. I. I, ima i. Nastavite. U. U. Može dalje. S. Tu je isteklo vreme. Te možete samo ponuditi rešenje. Milane. Dalje, ne znam. Spomenik Brusu Liju. Pa i jeste atrakcija. Da, da, znam, mislim, možda niste mogli da se setite, ali jeste atrakcija. Igru će nastaviti sada Milan. Milan je osvojio jedan poen u ovoj igri. Nevolje sa zdravljem. A. A. E. Dalje. S. S ima. R. R ima i to. P. P, da. Dalje. G. G ima. Ćemo rešenje da probamo. D. Nemamo, imamo D, imamo D. Milane? G, I. Ne. Vladimire. Upala srednje guva ili kako se kaže? Da. Bra. Može uha. Upala srednje guha, jeste. Vraćamo se na vas, Milane. Klasik. A. Ništa od A. Vladimire. I. I imamo dva. Nastavite. O. Nemamo slovo O, Milane. E. Dva puta smo upisali to slovo. U. U ima. Smrt u Veneciji. Jeste, smrt u Veneciji. Možemo li da nastavimo ka sledećem pojmu?
Uspeh ili neuspeh? A. E. Sljedeće slovo E. Probajte rešenje. Daj, ne znam. Vladimir? Na nas. Misija Apollo 13. Teško. Milan je odneo više poena u ovoj igri, 3 poena za Milana, 1 poen za Vladimira, ali ukupan rezultat ćemo sada vidjeti, pa ćemo vidjeti kako je stanje tu na tabeli. Dakle, u ukupnom rezultatu vodi Vladimir, 28 osvojenih poena ima, Milan ima 15 poena. Imamo još 3 igre ispred nas, Magelan do vrha i Kurir, to su naše igre. Da li ste spremni da idemo dalje? Na redu je Magelan. Putujemo znatno dalje od Beograda. Idemo u Odesu. Kuda idemo? U kojem pravcu? Na zapad. Recimo. Na zapad, dobro. Vladimir je izabrao prvi pravac. Jedan od poznatih mostova u Odesi nosi ime po svekrvi, jetrvi ili snaji. Šta mislite? A nek bude svekrvi. To je tačno. To se zove Svekrvin most. Jeste. Drugo pitanje za vas. Idemo na zapad, idemo u Moldaviju. Kako se zove deo teritorije Moldavije uz reku Dnjestar koji teži da se osamostali? Pridnjestrovlje. Svaka čast. Hvala vam što ste vi ovo izgovorili, da ne moram ja. Idemo na treće pitanje, tačan odgovor. Naravno, još 5 poena za vas. Koje alkoholno piće je zaštitni znak Moldavije, u njegovoj proizvodnji učestvuje skoro 25% stanovništva? Probaću votka. Votka? Ne. Probajte vi nešto drugo, Milane, ili nam recite tačan odgovor. Probaću moldavski konjak. Ne. Vino. Pitanje broj 4. Moldavija je poznata po egzotičnoj vrsti životinje, retke na evropskom kontinentu, a to je... Retka jeste. Majmun. Kako? Majmun. Nije. Milane, prilika za vas da osvojite poene. Ris. Ne, bizon. Bizon. Ostalo vam je još samo jedno pitanje u ovom pravcu. Mošti koje poštovane svetice se danas nalaze u Jašiju? Sveta Petka. Da, da, svete. Mošti Svete Petke, dobro ste odgovorili. I osvojili ste 15 poena. Sada će Milan da osvaja poene, ali na nekoj drugoj strani sveta. Tražimo drugi pravac. Sever. Sever. Dakle, Sever i Odesa. Prvo pitanje. Da li znate ko je režirao film Oklopnjača Potemkin? Sergej Eisenstein. Tačan odgovor. Evo vama prvih 5 osvojenih poena u ovoj igri. Prelazimo na književnost. Drugo pitanje. Park u Odesi nosi naziv po jednom od najpopularnijih ukrajinskih pisaca. A taj park je... Ševčenko. Ne park, nego po kome nosi po naziv. Tako Ševčenko. Je. Tako je. Tačan odgovor. Tarasu Ševčenku. Treće pitanje. Kako se zove sadašnji aktuelni predsjednik Belorusije? Lako. Lukašenko. Lukašenko je prezime, a ime je Aleksandar. Četvrto pitanje. U Minsku se nalazi spomenik sovjetskom tenku iz Drugog svjetskog rata, zaslužnom za pobjedu Sovjeta u ratu. Da li znate o kojoj vrsti tenka je reč? T-34. Tačno ste odgovorili, osvojili ste još 5 poena, Milane. Idemo na peto pitanje za vas. Dakle, da li znate koja vrsta zabave je najpoznatija u Belorusiji? Cirkus. Cirkus, to je tačan odgovor. Dobro ste ovdje odgovarali, dosta poena ste osvojili, obojica. Idemo na tabelu. Završili smo igru Magelan, po 20 poena ide
i plavom i crvenom takmičaru. Vladimir sada ima 48 poena, Milan sada ima 35 poena. Otvaramo šestu igru, igru do vrha, i tražimo ptice. Da vidimo koliko poznajete prirodu. Dakle, koje od ovih ptica su selice, koje stanarice? Roda je? Selica. Tačno. Čvorak? Stanarica. Ne, selice još jednom. Roda? Selica. Čvorak? Selica. Vrabac? Stanarica. Tačno. Lasta? Selica. Tako je. Sivi ćuk? Stanarica. Slavuj? Stanarica. Selica. Roda? Selica. Čvorak? Selica. Vrabac? Stanarica. Lasta? Selica. Sivi ćuk? Stanarica. Slavuj? Selica. Kukavica? Stanarica. Ne, selica. Rod? Selica. Čvorak? Selica. Vrabac? Stanarica. Lasta? Selica. Sivi ćuk? Stanarica. Slavuj? Selica. Kukavica? Selica. Galeb? Selica. Stanaric? Ne, seli se on nigde s mora. Roda? Selica. Čvorak? Selica. Vrabac? Stanarica. Lasta? Selica. Sivi ćuk? Stanarica. Slavoj. Selica. Kukavica. Selica. Galeb. Stanarica. I čaka posle toga opet stanarica. Dobre. Taj uzdah znači kako sam da je se bilo napora. Znači... Dobro, dobro, dobro ste odigrali. Reku, galeb leti po moru, pa reku, može se... Seli se, da, s jedne obave drugu. 16 poena za vas. E sada, ovo su nazivi za vrste oružja. Koju ili koje. Colt je... Vatren. Ne, Colt, pištolj. Pištolj, aha, Colt to je pištolj. Da, da, da. Colt je... Pištolj. Pištolj, tako je. Katana. Je mač. Mač, jeste. Arkebuza. Dalje. To je puška. Colt. Pištolj. Katana. Mač. Arkebuza. Arkebuza je puška. Puška, jest. Pa onda ide debela berta. Top. Top, jest. Maksim. Mitraljez. To je mitraljez, tako je. Kašikara. Bomba. Bomba, da. Skakavac. Nož. Da. Tomahawk. Sekira. Jeste. Dimiskija. Sablja. Sablja, tako je. Malj. Malj je... Dalje, ajde. Vrsta čekića, čekić. Čekić. Colt. Colt, pištolj. Katana. Mač. Arkebuza. Puška. Debela berta. Top. Maksim. Mitraljez. Kašikara. Bomba. Skakavac. Nož. Sljedeći je bio Tomahawk, to ste već jednom odgovorili, znali biste i sada. No, vreme je isteklo i vi, Milane, odnosite 12 poena iz ove igre. 12-16. To sam već rekla, vaše osvojene poene. Da vidimo tabelu. Dakle, završili smo pretposlednju igru, igru do vrha. Sada Milan ima 47 poena, a Vladimir 64. Samo jedna igra nas deli od pobednika i od kraja ovog druženja. Ta igra je kurir, počet će Vladimir. Peti put u ovoj sezoni. Dečaci će se najradije igrati loptom, lutkama, bojicama ili ključevima. Loptu. Jeste, lopta. Dobro ste izabrali. Dajte nam konačno rešenje. Planeta Zemlja. Planeta Zemlja nije. Nastavit ćemo ka drugom polju. Tinejdžeri kao razonodu biraju šta? Monopol, politiku, bilijar ili lektiru? Bilijar. Dobro je. Bilijar. Ajde to da upišemo. I da vidimo sad, možda vam nešto drugo dođe kao asocijacija za ova dva pojma, lopta, bilijar. Rupa. Rupa ne, nastavit ćemo ka trećem polju. Na času geografije koristimo mapu, globus, atlas ili udžbenik? Globus. Da. Globus, bilijar, lopta. Kugla. Kugla, tako je. Tako je, rešili ste prvog kurira. Sve ovo ima oblik kugle, je li tako? Hoćemo li da nastavimo? Dalje, Milane, može? Da, da. Dobro. Idemo na drugog kurira. I pitanje za vas, izaberite olimpijski sport, fudbal, kazen, košarka ili borba petlova? Košarka. Košarka. Tako je. Da li biste dali konačno rešenje?
Da. Dobro. Onda drugo polje, to je polje koje sada popunjavamo. Posao možemo pronaći u oglasima, kod rođaka, na birovu ili preko veze. Kod rođaka. Kod rođaka. Ne, nije to tačna adresa, ali mislim da su sva četiri tačna. Šta biste vi izabrali? Pa nek bude u oglasima. U oglasima, jest. Jest. Oglasi, izvolite. Dakle, imamo košarku, imamo oglase. Poster. Poster? Da. To ste rekli? Ne. Milane, vaša igra, vraćamo se na vas. Treće polje. Poslastica u kojoj uživamo je torta, čokolada, kolač ili sladoled? Torta. Torta. Ne. Nek bude čokolada. Čokolada, može, za sva vremena. Čokolada, košarka, oglas. Nastavit. Dobro, dobro, nastavit ćemo dalje. Imamo još jedno polje. Omiljeni hobi penzionera je šah, pecanje, domine ili remi. Šah. Šah, tako je, znate iz iskustva. Ako stiže da igrate šah, ne. Ne, ne stiže. Više gledam ove kvizove. Dobro, više gledate druge penzionere kako igraju šah kad vodite unuke. Dakle, imamo šah, oglase, košarku, čokoladu. Tabla. Tabla, jeste Milane, to je konačno rešenje, dobro ste to rekli. Sve ovo su jasne asocijacije na ovu reč koju ste vi upravo izgovorili, tabla. Milanu u ovoj poslednjoj igri ide osvojenih 13 poena, a Vladimiru 27. Pošto smo završili poslednju, sedmu igru, pogledajmo tabelu pre nego što se ispričamo još jednom za kraj ovog susreta. Evo je i tabela. Vladimir je pobedio sa osvojenih 91 poenom. 91 poen je za vas odličan. Super. Odličan, tako. Milan je imao 31 manje, no vi idete dalje. Isto kao i Vladimir, s tim što Vladimir ide nešto kasnije, napišite u narednoj emisiji, 60 poena idu vama. Hajde da čujem vaše komentare. Evo, dozvolit ćemo vam da odete. Ovo je peta emisija, dobro ste se držali. Možete malo da se odmorite. Pa, hvala malo vam. Malo duže. Da, da, hoću, da znate da hoću. Pa, zadovoljan sam, prezadovoljan sam. Imao sam neku konstantnost u igrama, čini mi se prvi put kako smo igrali. Tako da sam zadovoljan. Eto. Mislim, Milan je odličan takmičar, on nastavlja dalje, tako da... Svi smo na neki način delimično bar zadovoljni. Da, u ovom ciklusu bilo, koliko je bilo najviše osvojenih poena u ovom ciklusu? Pa imao sam i više, imao sam dve partije preko 100. Aha, preko 100 i ja mislim 109 ili da, tako. Da, 110. Pa dobro što vi kažete konstantno, tu je negde, nije neka velika razlika. Pa dobro je, da, bitno je da sam osvajao poena u svakoj igri, to mi je bitno. Da. Da. Sve najbolje vam želim u nastavku, vidjet ćemo se dakle nešto kasnije u onim četvrtfinalnim emisijama. Milane. Ja nastavljam. Da, vi nastavljate. Vidim, yes. Nisam toliko ni zadovoljan. Ovo, daj mi slovo, sam profulao. Inače, ovo je bilo tu negde. Nije mnogo velika bila razlika, ne bi, ali u svakoj je bilo po nešto razlike, tako da se nakupilo. Da. Nakupilo se razlika, da, mislite? Da, u njegovu korist. U korist Vladimira. Tako da... Biće bolje, ja sam. No, neko mora da ponese štafetu ove emisije, tako da ćete vi preći na sledeću poziciju već od naredne emisije i sve najbolje vam želim. Hvala. Meni je baš drago da ću da nastavim. Takođe, družit ćemo se. Baš. Družit ćemo se sa Milanom i sa našim sledećim takmičarom koji nam dolazi u narednu emisiju. 17:15 je naš termin. Svaki radni dan smo tu za druženje sa vama i sa našim takmičarima. Ne znamo tačno ko će biti, no imate šansu da se prijavite. Još imate vremena da se prijavite za ovaj ciklus i da učestvujete u ovom ciklusu kao takmičari. Kurir.rs je naša adresa, odnosno portal na kojem možete naći prijavu, a e-mail adresa je mozaik@adriamedia.rs. Od Vladimira, Milana, mene i cele ekipe, doviđenja za danas.